Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu i našu emisiju Medija Stres. Večeras gost, dr. Zoltan Đarmaji. Mi kažemo onako kratko popularno ministar za ekologiju, ali on se ne bi složio s tim, rekao bi sekretar za zaštitu životne sredine i održivi razvoj. Gospodine Đarmati, dobroveče i dobrodošli na Jueko televiziju. Dobroveče, bolje vas našao. Subotu poznajte, kakvi su vam utisci o Subotici i gde smo mi što se tiče vaših programskih kretanja, što se tiče zaštite životne sredine i održivog razvoja? Pa da vam priznam, Suboticu baš ne znam dobro. Možda u ovih zadnjih 10 meseci, otkad sam ministar za ekologiju, boravio sam nekoliko puta, tako da tokom tih poseta sam donekle upoznao Suboticu i subotičkih problema vezana za zaštitu životne sredine. Gospodine Đarmati, Subotica, neki kažu, napravila veliki iskorak što se tiče oblasti ekologije i održivog razvoja, a mi Subočani kažemo moglo bi mnogo više. Evo, krenuli smo sa onim što nas najviše muči, to je voda, koja je jedan od osnovnih životnih resursa, voda bez arsena. Je li je to specifično samo sad za Suboticu ili je to samo dobar primer za ostale gradove Vojvodine da urade nešto slično? Pa ja mislim da ako govorimo o stanju životne sredine u Subotici, uvijek je bitno uporediti ga sa nekim drugim gradom i onda doneti određeni sud. Pošto mi živimo u Vojvodini, onda naravno za upoređenje je Novi Sad, Zrenjanin, Kikinda, Sombor, da ne kažem Pančevo. I ako sve to, da kažem, sumiramo, onda mogu reći da na toj rang listi Subotica nije najgora. I hvala Bogu što nije tako, da je Subotica primjer za druge. I ako pogledamo ta tri osnovna zahteva zaštite životne sredine ili kvalitetnog života, a to je, da kažem, zdrava voda, čist vazduh i, da kažem, nezagađeno zemljište, odnosno proizvodnje zdrave hrane, onda u sva ta tri segmenta, ja mislim da Subotica je za primjer svim gradovima u Vojvodini. Da li je to pohvalno za lokalnu samoupravu ili pre svega za građane Subotice? Ja mislim da i jedni i drugi su zaslužni za to, jer to nije jedan proces koji se može samo u jednom mandatu postići. Znači, sigurno je to rezultat rada u zadnjih 20 godina i lokalne samouprave, a i građana, jer jedni bez druge ne mogu i ne može to biti samo uspeh politike ili građana. Ja mislim da je to zajednički uspeh Subotice i u jednom i u drugom aspektu. Kad su dolazili vaši kolege, političari, ministri po određenim oblastima, to je bilo posle onih 100 dana. Pa sad mogu i vama da kažem, prošlo je 100 dana, a prošlo je možda već i 200 dana. Šta je to ono što smatrate određenim prioritetima u programu sekretarijata za zaštitu životne sredine i održiv razvoj u pokrajini? Pa vidite, sekretarijat ima više sektora. Jedno od tih sektora je zaštićena područja u Vojvodini. Mislim da i tu Subotica može se pohvaliti svojim Ludašem, svojom Peščarom, svojim Seljanskim šumama, a i da kažem Palićom i Palićkom šumom koja je u nadležnosti ili da kažem pod ingerencijom grada, ali ipak je to jedna priroda koja zaslužuje pažnju. I svakako da će u politici Sekretarijata za zaštitu životne sredine i održivog razvoja ta područja, znači ta posebna područja koja su zaštićena, igrati važnu ulogu u politici u nekoliko godina koje nam slede. I tu ću insistirati na projektima, na idejama, jer ono što nam nedostaje danas, to su konkretni projekti sa kojima možemo učestvovati na raznim donatorskim konferencijama, jer nije dovoljno imati nešto u glavi. Treba iz te glave izvaditi to, staviti na papir, prezentovati da i drugi vide šta je to što se nalazi nekome u glavi. Doktore Đarmati, bije vas glas da niste baš ovako blagi u nekim stvarima kad treba izboriti neka rešenja i neke zakone, uklopiti su neke zakonske okvire što se tiče ekologije. Jednog dana bio osvanuo naslov u dnevnim novinama sekretar za ekologiju hoće da zatvori rafineriju, pa na to se nisu usuđivali ni predsjednici vlada, jer znamo šta znači rafinerija za jednu državu. Šta su bili uzroci, da podsjetimo naše gledalce? Pa, kao što sam rekao, tri su elementa. I kao što sam spomenuo, jedno od tih elemenata jeste i čist vazduh. Mi vazduh malo zanemarujemo kao potrebu čoveka. Da kažem ovako, čoveku je dovoljno kilogram hrane dnevno.
mislimo o prosečnom čoveku, potrebno je 2 litre vode, ali malo znamo o tome koja je norma za vazduh. Čovek ima potrebe za vazduhom tačno 20 kubnih metara dnevno. I ako to pogledamo koliko je izraženo u kilogramima, to je negde između 23 i 24 kilograma vazduha. Prema tome vidite da je to 10 puta više nego što je to vode i hrane. I ako je taj vazduh nečist, odnosno zagađen, sva ta nečistoća će ostati, da kažem, u našem organizmu, jer organizam nema baš, nije tako stvoren za zagađen vazduh. Znači, ljudski organizam je stvoren za manje zagađen vazduh nego što mi to danas imamo. Gde je tu rafinerija? Prema tome vidite, rafinerija možda sama po sebi nije neprijatelj broj 1 zaštiti životne sredine. Ali ako uzmemo u obzir da 2 rafinerije kod nas u Vojvodini prerađuju godišnje oko 4,6 miliona tona nafte, to je onda negde oko 15 miliona tona ugljen dioksida i drugih zagađujućih materija koje se ispušta u vazduh. Vidite, to nije jednostavno. Zašto? Zato što mi tu naftu uvozimo. Znači, ta nafta ulazi u našu zemlju, prirodni gas isto tako većinom ulazi u našu zemlju, i mi ga tu pretvaramo u te gasovite polutante. Dovoljno je samo zamisliti šta se dešava sa tih 1,5% sumpora u nafti sa kojim se mi ne možemo razdužiti. Znači, to što Pančevačka rafinerija prerađuje tu naftu, izvlači nešto sumpora, to je samo deo sumpora koji, da kažem, sve odlazi kod nas u vazduh. Izgleda da smo mi retka zemlja pored Kine i Amerike koja još nije potpisala Kyoto protokol. Znači, šta to znači? Znači da mi nekontrolisano ispuštamo zagađujuće materije u vazduh, a onaj obrnuti, da kažem, proces, kada mi to vezujemo, tome ne posvećujemo dovoljno pažnje. Šta to praktično znači? Šta ste vi tražili, šta ste postigli u odnosu na rafineriju Novi Sad i zašto ste hteli ili zašto ih niste zatvorili? Pa vidite, nije rafinerija Novi Sad, da kažem, prvi moj klijent sa kojim sam se susreo. Pre 2 godine smo imali ogroman problem sa Lafargeom u Beočinu, sa fabrikom cementa. Kada sam tamo otišao prvi put, ne u svojstvu sekretara, nego u svojstvu čoveka koji se borio za čist vazduh, znači kao eksperta, onda vam mogu ovako reći da se tamo jedva disalo. To je tako grebalo u grlu da je to bilo nešto neverovatno da se tako nešto dešava. Merenja su tada pokazala da je zagađenje bilo 10 do 15 puta iznad granice dozvoljenog. Znači, to nije 15%, to je 15 puta. A proces ispuštanja zagađujućih materija bilo je 100 puta veće od dozvoljenog. Znači, umjesto da su rezultatima bili izraženi u miligramima, bili su izraženi u gramima, jer je nekom bilo sramota da napiše da ima 4500 miligrama, pa je napisao 4,5 grama, to je da izgleda manje. Naravno da smo žestoko reagovali na takav problem i lokalna samouprava u Beočinu. Da kažem, vlasnik se dosta bunio protiv toga i nije bio spreman za saradnju, ali rezultat toga je bila jedna prilično visoka ekološka taksa i investicije od oko 25 miliona evra u filtre i novo postrojenje, tako da je podhitno završen ciklus investicija od 50 miliona evra, da mogu danas zadovoljno konstatovati da taj problem je delimično rešen. Još uvijek to nije ono kao što je u Evropi, kao što je u istoj fabrici cementa vlasnika koji je u Lafargeu, recimo i u Austriji, u Francuskoj, ali u odnosu na onu situaciju od pre 2 godine, ja mislim da se to ne može više uporediti. Znači, vidite, posle te borbe prešli smo i na drugi veliki, da kažem, zagađivač. Ja sam odmah rekao, rafinerija ne zagađuje, nije broj 1 zagađivač, ako se radi kako treba. Ali ako ima propusta, ako je tehnologija neadekvatna prema kvalitetu nafte koje se uvozi, onda se stvaraju problemi. Tako da smo i u ovom slučaju žestoko reagovali i rafinerija u Novom Sadu je sad stavljena pod takav režim osmatranja i, da kažem, merenja, da jednostavno oni su shvatili da se više ne mogu šaliti sa tim problemom i sada stvarno daju od sebe sve da se ne ponovi ono što je bilo prošle godine tokom leta,
kada se, da kažem, miris trulog jajeta moglo osjetiti u centru Novog Sada. Mi kažemo mučka. Ili mučka, to je znači vodonik sulfid. Evo, jednostavno smatram da je sad to pod kontrolom. Naravno da imamo ambicije i dalje. To su naše asfaltne baze koje neverovatno zagađuju vazduh, neke. Neke moderne, nove, koje su startovali prošle godine ili pre dve godine, oni rade, da kažem, na zadovoljavajući način. Međutim, imamo staru opremu i ta stara postrojenja su kod nas najveći problem. Znači, društvo kao društvo ima potrebe da se grade putevi, a jednostavno nema dovoljno para da se osavremena ta postrojenja. Pa prema tome ovaj zakon koji je izašao 28. decembra ili počeo da važi prošle godine, dao je vreme od jedne godine prilagođavanju. Ja mislim da posle tog perioda bit ćemo jako oštri i jednostavno zabranjivaćemo rad tim postrojenjima koji ne rade shodno zakonu. Doktore Zoltan, zakoni su izašli, usvojeni su. Koliki su i kako su oni podešeni načinu rada koji mi radimo, to će vreme pokazati. Ali mi moramo se prilagoditi, želimo da uđemo u tu Evropu. Kod Evrope je sasvim normalno i postoji nešto što se kaže, nema upotrebne dozvole, nema početka rada, dok se u cenu proizvoda ne obezbedi taj ekološki dinar. Mi uvek nekako pustimo da ljudi rade, pa neka zagađuju. Kad stavimo na kantar, šta je tu bolje? Da li da 100 ljudi oboli od neke neizlečive bolesti ili da tih 100 ljudi u toj fabrici ne primaju platu? Šta je bolja investicija i koliko vi stvarno možete obećati? A to je u zakonu jasno i glasno piše. U Evropi to sasvim normalno da ćete sutra stvarno insistirati i ne davati upotrebne dozvole za one koji nemaju primarne prečistače. Sutra naša Azotara, Austrijanac je kupio, počeće da radi. Znamo da od fluora, sem što proizvodi veštačko đubre, proizvodi i fluor koji je dokazan i karcinogeni gas i tako dalje. Šta će tu preduzeti da ne mogu ni kilogram proizvesti dok se ne zaštiti 250-300 hiljada građana Subotice okoline koji će biti izloženi tom gasu? Ili ćete posustati, ja oni zapošljavaju 500 ljudi, neka samo rade, nek se novac okreće. Što je do sada u praksi bilo baš tako. Vidite, ako pogledamo unazad 10-15 godina kakva je bila situacija u Evropi, ja vas moram razočarati da ni tamo nije bila situacija što se tiče zaštite životne sredine ružičasta. Primer je jedan gradić u Austriji, baš koja je bila povezana sa rudnicima kamena, sa cementarama i sa pratećom industrijom. U tom jezeru na kome taj gradić leži, praktično nije bilo ništa živo u tom jezeru. Samo 15 godina nakon toga, kada su pooštreni zakonski propisi, izgrađena je kanalizacija i prestalo je upuštanje tih otpadnih voda u to jezero. Imao sam čas prošle godine da posetim gradonačelnika tog grada koji mi je ponudio da pijem vodu iz tog jezera, pošto je sad situacija sasvim promenjena. Znači, bio sam fasciniran kad sam video da te zelene oaze za komunalni otpad su dignuti 97. 98. godine. Kad gledam, pa to je jedva 7 godina pre od današnjeg dana bilo. I da se za toliko moglo sve promenuti. A toliki su velike efekti. Za tako kratko vreme, toliko se može uraditi. Prema tome, ja verujem da smo i mi spremni, možda ne tako brzo, a možda čak i brže, da promenimo tu situaciju na bolje. Vidite, što se tiče Azotare, ja se tu ne plašim toliko, zato što se tu radi o stacionarnim fabrikama. Znači, tačno na jednom određenom mestu vi imate potencijalnog zagađivača, da ga ne bi osuđivali unapred. Prema tome, on ne može pobeći. Međutim, imamo jedan drugi problem. Tih malih zagađivača koji se kreću našim ulicama, mislim na automobile. Vidite, nije tajna da u Evropi važi propis da gorivo, benzin, može imati maksimum 1% benzola, jednog od najopasnijih kancerogena koji se može naći u vazduhu. Kod nas je to sad 5%. To znači da svaki naš automobil... A zakonski minimum je? Ili zakonska dozvoljenost? Zakonski minimum kod nas je 5%, a u Evropi je 1%.
To znači da svaki automobil naš na ulici koji koristi takav benzin 5 puta više zagađuje vazduh nego u Evropi. Mi sad pričamo kakva je situacija u Evropi i kakva je kod nas. Tako da me ta tematika jako zainteresovala da vidim šta se tu može uraditi i kad ćemo nešto uraditi. Ali i također me razočaralo pre jedno 6 meseci kad je izašao novi pravilnik o gorivu i kad je dalje bilo to 5% benzola u gorivu. Vidite, nama se može desiti da sutra preko sutra sa našim automobilima koji koriste tako gorivo neće nas pustiti unutra u Evropsku uniju, već se sada nalazi taj problem između Mađarske i Ukrajine, gde je i ukrajinski benzin loše kvaliteta, pa Mađari razmišljaju kako da spreče da se u Evropskoj uniji vozi sa takim lošim benzinom. Prema tome, zamislite vi situaciju, a to nas se može desiti, da sutra, ako hoćemo ići u Evropsku uniju, na granici zaustave i kažu samo može da uđe automobil koji vozi bezolovni benzin. I to sa 1% benzola. Mislim da bi tada nastao veliki problem za nas, a također mi imamo problem danas, jer i u Evropskoj uniji je to bilo. I u Evropskoj uniji je bio propis 5%. I imamo podatke kako je bilo zagađenje vazduha u to vreme i sada, da kažem, ni 20% tog zagađenja više nema. Doktore, ali ima nešto strašno, sad ste me malo uplašili. Ovih dana čitam u novinama da je Nemačka i neke evropske države su zaboravili, čak jedna velika kuća kao što je Volkswagen, zaboravili da ugradi filtere određene za benzin i prečišćavanje. I jednostavno, po novim evropskim zakonima, ovo o čemu pričamo, njima je zabranjeno kretanje u Nemačkoj. I kažu da 3,5 miliona do 4 miliona vozila čeka na red granici, u stvari čeka zakonsku odredbu i da uđe kod nas u državu i nas da zagađuje. Imate li vi tu kao neki komentar i ćete podržati Dinkića da on kaže izvolite, uđite ta 4 miliona u našu državu, Bugarsku, Rumuniju i tako dalje? Pa za tih 4000 vozila ja ne znam. 4 miliona stoji na granici. Ili 4 miliona, ali sasvim je moguće jer kod nas se ti propisi, da kažem, ne poštuju. Mi imamo propise, imamo pravilnike koje predviđaju godišnje, barem jednom pregled motora sa unutrašnjim sagorevanjem. Tu ugrađeno u pravilnicima. Znači, tamo stoji tačno čemu treba da odgovara rad jednog motora. Ali kod nas se to ne poštuje. Jednostavno, ne primenjuje se taj član pravilnika o zagađenju vazduha. Prema tome, dok se nešto ne primenjuje, nešto što je kod nas doneto još 1992. onda malo, da kažem, sam zabrinut sa odugovlačenjem ovog novog zakona ili onih propratnih akata, propratnih pravilnika, znači određenih tih normi i granica koje treba mi da ispunimo da bi se ponašali po tom zakonu. A mislim da je to veoma jednostavno. Pa Evropska unija ima rešenje za sve. Zašto direktno da ne primenimo, da kažem, propise Evropske zajednice? Jer Evropska zajednica je napravila dinamički plan. Ne traži on od sutra pa staće ceo vozni park, nego je dao određene, da kažem, tolerancije, neke određene granice tolerancije koje će se iz godine u godinu smanjivati i onda tek kroz 5 ili 10 godina će postići one vrednosti koje će biti prihvatljive, da kažem, za jedan civilizovani svet. Da, ali na granici stoji ti 4 miliona, čeka se zakonska odredba da se ponovo dozvoli uvoz polovnih automobila, čak i ovi koji Evropi više ne trebaju. Ono što sam teo da vas pitam, a sad ste me uplašili, ali nažalost, govorite argumentima. Rekli ste da je zakonski propis done 1992. I vi mene pitate, kad će, ili pitamo gledalce, kad će to da se primenjuje. Ja vas pitam kao člana pokrajinske vlade, šta će nam zakoni, šta već jednom da uradimo, kad će ova država postaviti država? Evo, sami ste rekli kao član vlade, zakon done 1992. ali se ne primenjuje. Šta da uradimo da neko već počne da primenjuje ono što smo sami izglasali? Kad će institucije postati institucije? Kad će pojedinci biti tamo gdje im je mesto, a ne iznad institucija? Jer mislim da je to zaključak ove priče. Pa vidite, ja mislim da se mi više bavimo samim sobom nego li što se bavimo sa problemima koji imamo. Znači, svakako da ti problemi postoje i mi imamo određene zakone i danas, davno donete, čiji se odredbe ne primenjuju. Mislim, zna se ko odgovara za to.
Pokrajina je deo, da kažem, ekoloških propisa dobila u nadležnost, ali nažalost ne u potpunosti. Tako da određene odredbe mi ne možemo rešavati mimo centralne vlasti u Srbiji, tako da to očekujemo od njih da, da kažem, strožije primenjujete zakone. Kod nas nije regulisano ni ekološka taksa. Prema tome, vi imate tri fabrike koje rade isto u Srbiji. Recimo, cementara u Beočinu, cementara u Kosjeriću i cementara u Paraćinu. Ja bi očekivao da svi oni plaćaju slične ekološke takse, a to uopšte nije slučaj. A kakav je slučaj u Vojvodini s cementarom? Pa, ona plaća. Ona plaća, jer jednostavno smo ih pritisli na to. A šta je s onima dvema? Ja nemam podatke koliko oni plaćaju, ali kako sam nezvanično saznao, to ni približno nije onoj ekološkoj taksi što je platio Lafarge pre rekonstrukcije. Samo da vas pitam, ja sam iz istorije bio jako dobar, iz geografije sam bio nešto malo slabiji. Recite mi, jel se te dve cementare isto nalaze u našoj državi? Mislim, podležu istim zakonima. Mi ako hoćemo, onda to je jedinstvena država Srbije, odnosno Srbije i Crne Gore. Za te dve, da kažem, članice država važe isti zakoni, ali ne primenjuje se isto. A zašto se zakoni primenjuju od, na sreću naših ljudi, od Dunava pa ovamo do Tise? Jer kažu da zakoni ponekad važe samo od Beograda do Subotice. No, ja sad ne bi da politiziram, izvinjavam se, nije to predmet ovog razgovora, ali imam za vas set pitanja, pa bi vas molio da se okrenemo i izvinjam se što smo malo otišli dalje, ali nažalost to su činjenice. Malo ste ublažili ovo oko naše Azotare i mislim da će tako biti i da će novi vlasnici poštivati na zadovoljstvo građana ovih Subotice okoline. Nego ono što sam hteo da vas pitam, nešto što sve nas muči. Nešto što je, kažu, već preko 60% građana Vojvodine, sad pričamo o Vojvodini, vi ste vojvođanski ministar, pre svega postaje alergično, da li preko disanih organa, da li preko stomačnih raznih oboljenja i tako dalje, ta prokleta ambrozija i koje je donio u naše krajeve. Konkretno, Ministarstvo pokrajine Vojvodine, šta konkretno, koji su to zadaci, što radi i gde vidi budućnost da ćemo zdravije živjeti bez ambrozije i da li ćemo uopšte to doživjeti? Vidite, prva akcija protiv ambrozije potekla iz Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine. Mi smo tu akciju zajedno sa Departmentom za biologiju Univerziteta u Novom Sadu pokrenuli i radili smo na tom problemu. Međutim, taj problem možemo da rešimo, taj problem koji je jako ozbiljan problem. Možda mi danas nismo svesni toga koliko je to ozbiljan problem, ali ako pogledamo pre 10 godina koliko smo mi te biljke imali kod nas, da jedva smo je poznavali i koliko imamo danas kad se svuda i na svakom mestu javlja i ako nešto ne preduzmemo, i mislim da je to jako bitno u toj akciji, u sljedećih 5 godina mi druge trave sem ambrozije nećemo imati u Vojvodini. Znači, to je, možda sam malo preterao, ali naglo dolazi do razmnožavanja te ambrozije. Čuo sam da su biolozi rekli da jedna biljka može da donese 1.000.000 potomaka, da li je 1.000.000 ili 100.000, nije toliko bitno, ali je činjenica da se ona jako razmnožava. Prema tome, slučaj ambrozije možemo rešiti na dva načina. Prvo, restriktivnim merama, da kažnjavamo one koje ne preduzimaju ništa protiv te ambrozije. I drugo, da kažem, stimulativnim merama, da nagrađujemo one koji čine sve da bi ambroziju, da kažem, ukočili ili, da kažem, sprečili dalje ovako naglo širenje. Nažalost, opet smo vezani za zakon. Opet ne možemo ništa preduzeti, a da to ne pretočimo u zakon. Čim je, da kažem, zakon u pitanju, znaš se kod nas u zemlji ko je zakonodavac, ko može doneti zakone, i ako taj ne donese takav zakon, bilo da se radi o, da kažem, obavezi uništavanja ambrozije i kažnjavanju gde se to pronađe, znači u pitanju je inspekcijska služba, i mislim da je tu nadležna Ministarstvo za poljoprivredu, koji će svojim inspektorima, kao kad vi recimo ispred vaše kuće istovarite 5 kubika šljunka i stoji tamo 10 dana, inspektor dođe i kaže: izvini, koristite ovo javno površinu bezzakonito, ja u roku od ne znam toliko i toliko vremena ili uklonite ili ću vas kazniti, da isti bude tretman i za ambroziju.
Prema tome, dok takve, da kažem, rešenja ne aktiviramo, onda ne možemo očekivati da će se taj problem rešiti. Zamislite da vožnju ili brzu vožnju automobilima prepustimo na časnu reč, da vi nećete voziti. I da ste vi ubeđeni da nigde ne postoji radar i vi sad vozite i časnu reč držite ograničenje od 80. Mislim, tako je to i sa ambrozijom. Zavisi kakav auto vozite. Znate, mog prijatelja su zaustali milicajci i rekli, išao si 95. A on je rekao, nemoguće, pa nisam znao da moj Fića može toliko. Tačno tako. Iz pre 20 godina. Priča tako. Je taka. Oko ambrozije, interesanti su ovi podaci, međutim, kažu, jako je teško iskoreniti. Ali ima jedna dobra stvar da se lako može držati pod kontrolom. Što se tiče alergijskih i ostalih obolenja, tu je polen glavni i cvet. Ako preventivno delujemo, onda nećemo imati bar te opasnosti što se tiče alergijskih obolenja. Kazat ću vam jednu kratku priču, ja volim da pričam priče. Moj kolega je došao iz Australije, mjesec dana da obiđe porodicu i tako dalje. Znači, tamo u Australiji živi u jednom bloku gdje uopšte ne postoje ograde. Imate livadu pa kuću, livadu pa kuću, nema onih zidova od 3 metra, jedan između drugog komšije. Kad je došao posle mjesec dana nazad, 45 dana, sve je bilo pokošeno, ali je u sandučetu pronašao račun da uplati to javnom preduzeću. Koje mu je kosio za vreme njegovog odsustvovanja. Tako je, jer on nema pravo da pravi korovište za komšije i tako dalje. Mi ovdje na televiziji imamo goransku patrolu, ne stignemo svugde, ali pokazalo se kao dobro kad danas uslikamo neku ledinu koja je puna ambrozije, da sutra ljudi stvarno reaguju, da se to pokosi i tako dalje, ali nema, ima i onih, kao malo pre što ste videli infobloku, ima nesavjesnih ljudi. Kako to da rešimo? Po džepu. Ali taj inspektor nema vremena, nema ih dovoljno, uvek nađu neke izgovore, ne mogu obići ceo teren. Zamislite sad kad je sezona ambrozije, mi imamo možda 2-3 komunalne inspektora, ne mogu ljudi da hoće neke stvari da urade. Kako edukovati građanstvo i kako... Jer mi smo pravili anketu, naša koleginica koja radi ekologiju je edukovala, mi smo se frapirali pored svih tih stvari koje radimo, mi još imamo 70-80% građana koji nemaju pojma šta je ambrozija. Pa evo vidite, baš je taj procenat što ste rekli, 80% građana ne zna. Znači, recimo da je taj procenat 20% su za uništavanje, a ako neko ne zna, 80% je, da kažem, indiferentno, da ne kažem protiv uništavanja toga. Mislim da je to najvažniji način borbe u ekologiji, a to je pridobiti većinu stanovnika za ekološku akciju. Ni, da kažem, na zapadu ili u Evropi nije bio to metod rada da, recimo, ljude od 50-60 godina preobrate. I uvijek postaje jedan fenomen da kad naš čovjek ode u Evropsku uniju i uklapa se u to društvo, kako je to moguće da se on odjednom menja? Po meni to je baš promjena u okviru tog procenta. Znači, ako vi dođete u jedno društvo gdje je 90% za, a 10% protiv indiferentno, onda taj jedan koji dođe tamo ili mali broj koji dođe, on će veoma brzo da se diferencira. Naravno, uvijek je veća šansa da se diferencira onom procentu koji je u većini u odnosu na manjinu. Tako da oni prihvataju to kao realnost. Ali ako je to kod nas drugčije, ako je svega mali broj ljudi za određenu akciju, onda je to veoma teško. Mislim da se rešenje kod nas nalazi u edukaciji od najmanjih, da kažem, uzrasta. Znači da ta edukacija počinje već u zabavištu, ili u onom, da kažemo, obdaništu pre doba zabavišta, da to dete odraste sa tim. Pokrajinski sekretarijat je isto se zalaže za akcije, za gostovanje ili, da kažem, za ekskurzije naših školaraca u Evropskoj uniji, gde se to nalazi već na jednoj visokom nivou. Verujte mi, ja sam bio organizator jednog puta Zrenjaninske gimnazije u nacionalni park koji je zajednički za Mađare i za Austrije, ali sa austrijske strane. Tamo ih je prihvatila jedna svetska organizacija, WWF, koja je bila domaćin 7 dana njima.
Znači, oni su u prirodi boravili 7 dana. Oni su videli kako se treba ponašati u prirodi. Znači, oni su imali ekološki WC, oni su, da kažem, prečišćavali jezersku vodu, oni su celog dana bili na terenu i živeli su zajedno sa prirodom i smatram da je najveća poruka tim mladim ljudima bila ta edukacija. Da kad se vrate u zemlji, da primete određene, da kažem, činjenice koje nisu takve kao tamo i da ih pridobijemo na onu stranu ljudi koji će se brinuti o prirodi i koji neće praviti, da kažem, štete ili, kažem, ekološke zabranjene radnje. Mi imamo, a najvjerovatnije vaša služba je sagledala problematiku oko ambrozije, imaju ljudi stručni koji to rade. Imamo tu takozvanu urbanu ambroziju, a imamo i tu poljoprivrednu ambroziju. Mislim da više delatnosti treba da brinu o tome, da komunalna inspekcija ovo u gradu, što možemo, i stvarno im dajte ovlašćenja tim vašim ekološkim inspekcijama, ali ne možete mimo zakona. Da ih tako kažnjavate, da im presedne sve. Šta ćemo s ovim tim poljoprivrednim delom? Da li smatrate da je tu Ministarstvo za poljoprivredu preduzelo neke korake da se ta ambrozija, znate šta već vetar radi, seme doleti, jer pre svega sve ovo došlo i u grad sa njima? Vidite, ja nisam stručnjak za ambroziju, moram to priznati. Prema tome, shodno položeno kome se nalazim, ja mogu reći da sam informisan o tome. I da li je to urbana ili poljoprivredna, zove se ambrozija jedna i drugo, prema tome na ljudski organizam ili i jedan i drugi je alergen. Samo je pitanje, znači, na kom zemljištu se nalazi, ko će biti nadležan za to i ko će ga uništavati. Nekako ono što nam je u naseljenim mestima, znamo da je tu lokalna samouprava ta i inspekcija u okviru lokalne samouprave, ta koja može nešto da učini. Vidite, mi u Vojvodini imamo 46 opština. Prema tome, pokrajinski sekretarijat ima ukupno 13 inspektora. Prema tome, ne možemo to da obavljamo taj posao i da hoćemo, mali je to broj inspektora, a svi se, da kažem, zalažemo za to da smanjimo trošak države i da ne nagomilavamo zaposlene u državnim administracijama. Prema tome, što se tiče ambrozije u gradu ili van nje, ja mislim da je to svi treba da učestvujemo u to, jer ako su nam zemljišta u redu i okošena, naprimjer, kako možemo očekivati ambroziju na poljoprivrednom zemljištu gde se svake godine, da kažem, zasejava druga kultura, tu ambrozija nema šanse. Ambrozija se nalazi na onim mestima koje se ne obrađuje. Recimo, ja dosta boravim na obali Tise i kad prolazim, da kažem, obalom i zemljištama koje se ne obrađuje, tu se ambrozija sada naglo javlja. Ja to nikad ranije nisam primetio. I kažem, po meni je tu opasnost u tome da ako nešto ne učinimo, onda će se to jako raširiti. Tako da jednostavno smatram da je to dosta težak problem. Nisu to komarci da poleti avioni i da ih poprskamo i da padnu dole. Ambrozija je složeniji problem čak i od komaraca. Da, ali zaboravili ste jednu stvar da kažete, slažem se, kad je obrađeno zemljište i tako dalje, da mi u posjedu, pogotovo sad, puno kombinata u stečaju i da puno hektara, nažalost, u Vojvodini nije privedeno kulturi, a da su to odlični matičnjaci za proizvod ambrozije. Nažalost. Inače, da vas pitam, ministre, da li vi znate koji je najbolji lek za ambroziju? Pa, vidite, priroda je verovatno ima odgovor i na to. Jer ne mogu da zamislim da se u prirodi, zašto se ambrozije sad javlja? Znači, verovatno ima neki razlog. Verovatno ambrozija ima svog prirodnog neprijatelja. Ja ne znam ko je prirodni neprijatelj ambrozije, ali znam recimo i struke zaštite životne sredine i zaštite zaštićenih dobara, da je najgore za neku livadu ili neku stepu, da ako tu nema životinje koje pasu. Znači, onda smo mi naterani da takve ledine i takve zaštićene dobra kosimo, a ranije to nije bilo potrebno kada smo imali određenu brojnost stoke na ispaši, onda se ta ravnoteža lako mogla uspostaviti. Prema tome, ja verujem da recimo Dudovac ima svog neprijatelja, komarci imaju svog prirodnog neprijatelja, ja sam sklon verovati da i ambrozija ima svog neprijatelja. Da li su to koze ili neke druge vrste životinje, ja stvarno kažem nisam stručnjak za to, ali sam siguran da ima neko rešenje i takvo. Rešenje mimo hemije,
jer ja, recimo, bez obzira što sam hemičar, ali nisam za hemijsko rešenje problema, jer smatram da u prirodi je svašta, sve u ravnoteži, a hemija ne deluje sa aspekta ravnoteže. Znači, ja bih više volao da pronađemo tog prirodnog neprijatelja, da ga uzgajamo i negujemo, da povećavamo brojnost koza koje su to prirodni neprijatelji i onda za jednu 5 godina ponovo će se uspostaviti ravnoteža. Znači, mi smo krivi, mi smo poremetili neku ravnotežu u prirodi. Gospodine ministre, da smo u kvizu, vi bi sad dobili nagradu za tačan odgovor, jer u susjednoj nama prijateljskoj Mađarskoj baš to rade. Na neuređene prostore koji nisu urbanizovani i tako dalje, dovoze koze i kažu da su koze najbolji prirodni neprijatelj ambrozije i da je najbolje iskorenjuju. No, ambrozija, šta ćete vi konkretno kao ministarstvo još, malo pre smo došli do zaključka da edukacija fali, konkretno uraditi da se možda neki fondovi, možda neke ustanove, možda mediji mogu pomoći, možda obrazovanje, ali da se na edukaciji mora raditi još više, to ste i sami tu rekli. Pa, edukacija je svakako jedan od načina poboljšanja uslova u životnoj sredini. Međutim, ja ne bi zanemario ni civilne organizacije. Ja mislim da je to savez društva. Da ako imamo neko naselje gde funkcioniše veoma dobra jedna civilna ekoorganizacija ili organizacija koja se bavi problemima zaštite životne sredine, mislim da tu je sasvim druga klima u odnosu na neku urbanu sredinu gde toga nema. Prema tome, ja sam rekao malo pre da sekretarijat ima 12 ili 13 inspektora na terenu i da je to jako mali broj. Kako efikasnost povećati? Po meni to su civilne organizacije. I verujte mi da bez obzira što smo jako limitirani sredstvima, mi pomažemo civilne organizacije u Vojvodini. To su nam jako dobri saradnici jer oni su non-stop na terenu. Tamo gde mi ne možemo stići, oni jesu tamo, oni nam javljaju i onda barem lakše možemo rešavati probleme na taj način. Znači, jedno je edukacija, drugo je jačanje svesti građana preko tih civilnih nevladinih organizacija. Gospodine ministre, pre nego što smo počeli emisiju, rekli ste da smem da vas pitam sve što želim, bez ikakve cenzure, pa da vas pitam nešto. U vašem sekretarijatu, da li imate dovoljno stručnih ljudi? Da li ste birali kad ste postavljali svoj tim i ono što ste nasledili na bazi struke ili na bazi stranačke pripadnosti? I lično pitam vas, šta ste vi po struci? Da li ste vi pre svega stručnjak koji bi trebao da zauzme mesto da brine o ekologiji moje Vojvodine i uopšte Vojvođana? Pa vidite, ja sam sad već na kraju svoje karijere stručnjaka. Ja se nadam da ću uskoro ići u penziju. I ni sada dolaskom u sekretarijat ništa novo nisam uradio nego što sam do sada radio. Znači, ja smatram da probleme treba rešavati multidisciplinarno. To znači da ne može biti jednostrani profili stručnjaka koji će rešiti određeni problem. Tako da, recimo, kod nas imamo 4 sektora. 3 su od toga stručna sektora, jedan je taj opšti sektor. Sektor koji se bavi zaštićenim dobrima. Rukovodilac tog sektora je završio šumarski fakultet. Inače, po užoj profesiji je ornitolog, znači bavi se pticama i to je sasvim logično poslom sa kojim se bavi, tako da je on veliki ljubitelj roda, diže gnezda od roda, od rode, vodi računa o populaciji velike droplje i kad razgovaram s njim, ja znam da su mu ptice sve. Prema tome, ako imamo problem ptica u Vojvodini, ja ću to uvek njemu poveriti. Naravno da u toj ekipi imate i biologe, imate i zaštitare i normalno je da svi oni zajednički kao tim rade na tome. U sektoru, recimo, čistih tehnologija, gde spada i proizvodnja zdrave hrane, gde spada, recimo, i taj sektor uništavanja komaraca, ko bi bio najpogodniji rukovodilac takvog jednog sektora nego čovjek koji ima završen poljoprivredni fakultet iz oblasti zaštite, odnosno koji se razume to. Prema tome, dok mogu birati sebi saradnike, do sada sam mogao birati saradnike, znači nisam imao politički ultimatum koga da uzmem,
za svoje saradnike, znači mogao sam se rukovoditi isključivo njihovom stručnošću. Ja sam to i učinio i da kažem mogu reći da sam zadovoljan takim izborom i da mogu operativno da radim i na visokom stručnom nivou. Kažu da je veliki problem ekologije. Kontra ovog što ste rekli, poštujem to što ste rekli da je struka na prvom mestu, pa sve ostalo, ali boga mi i na lokalnim samoupravama na drugim mestima ponekad u ekologiji ili problem ekologije treba da rešavaju ljudi koji niti osjećaju, niti imaju pojma sa ekologijom. Da li ste došli nekad u tu situaciju? Ili šta tu raditi da ljude koji nisu rođeni za to, koji nemaju čip u mozgu za te stvari, koji nisu stručni iz te oblasti, da isklonimo i da pustimo neke mlade ljude koji su obrazovani za to i da rade mnogo kvalitetnije taj posao? U pokrajinskom sekretarijatu, znači, tu se nalazi stručni tim koji vodi takve poslove. Nažalost, mi to ne možemo reći i za lokalne samouprave. Ne bi istakao ni jednu lokalnu samoupravu u Vojvodini. Znači, svi oni imaju neke svoje probleme, ali tu ste u pravu da nisu uvek najstručniji ljudi ekološki obrazovani na mestima, da kažem, najodgovornijih iz oblasti ekologije. Ali ja jednostavno ne mogu tu da utičem na to. Mi smo otvoreni za saradnju sa svim tim strukturama, ali ako oni takvu saradnju teško prihvataju, mi smo tu nemoćni. Kao što sam ja bio ovlašćen da postavim svoje saradnike, tako i predsednici opština, tako i, da kažem, gradonačelnici grada Novog Sada, oni mogu sebi da izaberu svoje saradnike. Prema tome, koje izaberu, oni će takve saradnike imati. Meni je veći problem sa siromašnom lokalnom samoupravom. Recimo, mi imamo neke opštine... Po kadrovima, siromašnom ili financijski? Financijski. Koji jednostavno iz finansijskih razloga ne mogu imati ni inspektore, a za recimo oblast ekologije imenuju čoveka koji pored te funkcije da se brine o zaštiti životne sredine ima još 3-4 zaduženja. Prema tome, to su mi problemi u takim lokalnim zajednicama. Recimo, mi imamo jednu lokalnu zajednicu, jednu opštinu, čiji, da kažem, godišnji budžet je negde oko 600.000 dinara. Znamo. Pa šta se tu može raditi? Godišnji budžet 600. Godišnji budžet. To je sigurno malo mesto u Banatu. Malo mesto u Banatu ili recimo, ili možete vi zamisliti da jedan Titel nema benzinsku pumpu. A opština je. Mislim, mi koji smo u relativno većim gradovima, znači vi u Subotici, ja u Zrenjaninu i Novom Sadu, ali treba otići u te male opštine. Treba videti kako oni rade. Pod kojim uslovima. Titel ima puno stanovnika. I ima puno stanovnika. Pa zar niko nije našao privatne inicijative interes da napravi benzinsku pumpu? Vidite, sad... A kod nas imate 150 u gradu. Ja se šalim, malo puno, ali ima više nego što treba. Pa verujte mi da je to tako. I tu je, vidite, tu ja imam probleme oko zaštite životne sredine. U tim takozvanim siromašnim opštinama. Recimo, mi rukovodimo akcijom uništavanja komaraca. I pokrajina kao takva je izdvojila određena sredstva. I onda su bili problemi koje kriterijume pronaći i kako ta sredstva podeliti. Da li svakome prema problemu ili naći neku razumnu meru. I onda verujte da smo imali opštine gde smo mi sufinansirali tu akciju sa 70%. Od opštine smo tražili 30%. A imali smo opštine koji su rekli mi ne možemo ni tih 30% sredstava da obezbedimo. Ima one drugi koji su rekli mi ćemo 100% da rešimo problem. Pa nisu, nego njih finansiramo sa 10%, pa oni 90%. Mi ipak smo napravili jednu dobru procenu. Gospodine ministre, vreme brzo lete, ja bih toliko puno da vas pitam. Prvo da vas pitam, jeste čuli za LEP? Čuo sam. Znači, to je bila obaveza lokalnih samouprava da donesu svoj lokalni akcioni ekološki plan. Najverovatnije, to je obaveza u drugim opštinama, tako. Naša opština je to donela i mogu da kažem, eto da pohvalim naše sugrađane i ekipu koja radi na tome, dosta kvalitetno. Ali ima problem sa korakom dalje. Pa, vidite. Konstatovali smo, ali šta ćemo dalje? Ako nemamo plan, onda nemamo nikakvu šansu da ostvarimo neke pozitivne korake.
ako imamo plan, to je samo preduslov da preduzimamo određene korake. Ja ne znam kad je Subotica donela LEAP, ali znam neke opštine koje su doneli pre 2-3 godine. Subotica je druga. Prvo u Republici je Niš, pa druga je Subotica. Mislim da je 99. donela Subotica. Ali Zrenjanin nije pre Subotice. Nije. Znam da je Zrenjanin pre 3 godine donela LEAP. I tamo su predviđeni svi problemi. Znači, od te tri osnovne grupe koje sam rekao, znači pijaća voda, čist vazduh, odnosno aerozagađenje, buka u gradu, uticaj saobraćaja na buku, sve je to u tom LEAP-u dobro obrađeno. Međutim, smatram da bi te LEAP-e sad, kad je prošla prva ta euforija, doneli smo akt, mi imamo plan. Sad bi trebalo malo, da kažem, spustiti loptu na zemlju i pogledati kojom dinamikom se taj LEAP ostvaruje. Ako to ima jedan pozitivan trend, znači ako nam se uslovi životne sredine poboljšavaju iz godine u godinu, onda je dobar LEAP. Ako je to LEAP samo radi LEAP-a, onda nam ne valja LEAP. Ali ja mislim da tu ima dosta problema. Ali to su temelji. Da se veoma loše, odnosno veoma sporo ostvaruju te postavke iz LEAP-a. Pa stalno se vadimo da nemamo para. Ja ne verujem u to. Vidite, ja mnogo pamtim i mogu vam reći ovako da pamtim period između 50. i 60. godine i mogu reći da u to vreme Begejski kanal u Zrenjaninu redovno se izmuljavao. A eto, ja vas uveravam da u zadnjih 20 godina nijednom se Begejski kanal u Zrenjaninu nije izmuljavao. Pa nećete mi reći da je materijalna situacija države 50. i 80. bila ista. Znači, tu se neću složiti s tim da je tada bila loša materijalna stanje društva i zato je rađeno to izmuljavanje, a danas se to ne radi zato što je loše materijalno stanje. Sada vas pitam, vi ste ipak član pokrajinske vlade. Jesam. Ipak ste ministar zaštite životne sredine. Šta vi možete uraditi na tome da kažete toj vladi ili da se dogovorite, spojite neki konsenzus pa kažete sutra izmuljavamo Begejski kanal, stojimo iza tog projekta kao vlada Vojvodine. Je li to Zrenjanin sam neće uraditi? Pa ni ne može sam da uradi. Evo sada, recimo, sekretar za zaštitu životne sredine je učestvovao u jednoj akciji baš izmuljavanja Begeja od rumunske granice pa do Titela. Projekat je težak 200 miliona evra. To je međunarodni projekat. To je međunarodni projekat. Znači, zašto to košta toliko? Pa zato što je toliko zapušten. Zato što nisu rešene, da kažem, problemi sa otpadnom vodom. Mislim, tu i Subotica je napravio veliki korak, ali još ima nerešenih problema sa otpadnom vodom. Ali rešit ćemo taj problem. Rešit ćete. Ja sam eto uveren, eto malo sad da napravimo digresiju da se vratimo na Suboticu. Ja verujem da će Subotica imati kompletno rešenje i pijaće vode, i otpadnih voda, i komunalnog otpada u roku 10 godina. 10-15 godina, ali imaće. Ali vas uveravam da mnoge velike zajednice, velike urbane sredine u Vojvodini, kako sada stoji situacija, neće to imati ni za 10 godina. Jer kako očekivati nešto da će se uraditi kad još nije ni počelo sa izradom planskih dokumenata? A zna se da sve traži određeno vreme. Znači, sve ima svoju tehnologiju. Gospodine ministre, moram nešto da vas pitam, jel poznajete Mađarsku? Državu Mađarsku, putujete po Mađarsku i tako dalje. Da li se slučajno vas put naneo na jedan grad koji se zove Đer? Jeste. Da li se sećate Đera pre 15 godina i danas? Pa ja mislim, ne samo Đer, nego ceo potez između Budimpešte i Beča. Ja bih rekao tako. Ja namjerno guram ovaj deo prema Austriji, dobro? Pa vidite, Đer po nekima ni nije u Mađarskoj, nego je u Austriji. A nije tačno? Pa nije tačno, ja znam gde je Đer i znam gde je austrijska granica. Tako danas izgleda, je li tako? Danas izgleda tako i da kažem, pre liči, mislim, vi ne možete uporediti Đer sa Miškolcem. Ili da kažem, koji se nalazi skroz na istoku, sa ovim gradom koji se nalazi na zapadu. Toliko je razlika u razvoju Mađarske između istoka i zapada, a nažalost između severa i juga. Tako da mi smo tu na toj južnoj granici, znači da smo daleko od Đera. Ali htio sam vas pitati, Đer se razvio pre svega zahvaljujući tome što je bio na granici sa Evropskom unijom. Tačno. A Subotica bi trebala zbog toga da se razvije, a i vaš Zrenjanin, jer će kako je krenulo Rumuni pre nas ući. Ima jedan problem koji je
Malo pre ste mi eskivirali ono kad sam vas pitao za vladu, ministar, kako možete vi tu dati doprinos. Ali šta sam hteo da vam kažem, Đer se razvio pre svega od evropskih para. Komšije ulaze u Evropu. Postoje masa tih međunarodnih projekata. Postoji masa tih projekata gde danas može Vojvodina kroz određene tematske projekte, da li je to Ambrozija, da li je to kanal, da li je izmuljavanje i tako dalje. Ali da li vi kao ministar znate da mi jako malo imamo službe i ljudi koji uopšte znaju da naprave projekte na osnovu kojih bi mi dobili para? Znamo da ne može sve vlada, ali zašto kad svet nudi pare mi ne uzmemo? Zašto ne pošaljemo 3 čoveka da nauče zanat ili 15 ljudi preko, pa da sutra oni prave te projekte na osnovu čega ćemo i dobiti novce da se brže razvijamo i brže idemo putem ka Evropi? Dobro, gospodin Pinter, ako se možemo nešto dogovoriti. Izvolite. Da idemo pitanje po pitanje. Sad ste postavili 5 pitanja. Ja ću pokušati da odgovorim na neke. Ali vezano je. Đer je vezan jer je kroz projekte dobio pare. Vezano je. Ali ja ću vam sad reći verovatno što niste čuli. Dobro. Recimo, između Đera i granice Mađarske prema Austriji, gradit će se sledeće godine jedan centar rekreativni, zove se Eurovegas, čija investicija 1 milijardu evra. Prema tome, da kažem, učestvovao sam u tim razgovorima, informisan sam o tome i vidite, to se isto dešava tamo. To je taj prodor evropskog kapitala i evropskog načina života na naše prostore. Prema tome, ja očekujem da će se isto to desiti, što se sad desilo između Beča i Budimpešte, da će se veoma skoro početi dešavati i između Budimpešte i Subotice. Znači da taj prodor i kapitala i biznisa, jer vi kad pogledate taj autoput nula od Budimpešte do Beča, vi kao da niste u Mađarskoj. Barem niste u Mađarskoj koju ja znam pre 20 godina. A kad pođem od Segedina prema Budimpešti, to se ništa znatno nije menjalo. Znači, doći ćete do prodora prema ovom regiji. Prema tome, ti koji zagovaraju koridor 10, to mi ne shvatamo šta će biti i šta nam može doneti. A ja vas uveravam da će nam sigurno doneti. Mi sad taj koridor vidimo na granici između Srbije i Mađarske, kad pogledamo njihov granični prelaz. A malo me to i tuži, pa nisu oni to gradili 5 godina da traje. Ali jednog dana će i taj granični prelaz da se ruši, kao što se rušio i, da kažem, granica ili, da kažem, čelična zavesa između Mađarske i Austrije i doći će to opet na ove prostore. To je, da kažem, zakon ekonomije i to će da nadvlada politiku. Ja sam uveren da će i ovaj deo, da kažem, Srbije biti prvi pod udarom takve vrste civilizacije. Ali često čujem da ne znamo da uzmemo pare koje postoje za granične zemlje sa Evropskom unijom. Pa vidite sad, to je isto bilo jedno od onih 5 pitanja što sam ja rekao. Mi nemamo sada gotove projekte. Mi ne znamo da tražimo pare. Sad neću da pričam o Jeviću Evrinu koji je tražio od Boga da mu već jednom namesti da dobije na lozu, a nikad loz nije kupio. Prema tome, mi nemamo razrađenu tehnologiju projekata kojima bi mogli da tražimo pare. Jednostavno, mi to ne znamo da radimo. Ne znamo da radimo na zadovoljavajući način. To vas pitam, kako to da naučimo? Pa evo vidite kako to radimo. Mi sad to radimo, recimo, iz pokrajinskog sekretarijata na taj način što smo, da kažem, uspostavili saradnju sa ljudima koji to znaju da rade. Recimo, konkretno mislim na saradnju između pokrajinske vlasti i vlade i vlade Štajerske. Prema tome, to je jedna saradnja. Mi imamo 4 susreta godišnje, 2 puta u Štajerskoj, 2 puta u Novom Sadu, gde se dogovaramo o konkretnim projektima. Znači, tu nas Austrijanci uče, mislim, nije sramota ako nešto ne znamo, uče nas kako raditi takve projekte. Projekte koje će priznavati Svetska banka za rekonstrukciju, koje će priznavati, da kažem, evropski fondovi, finansijske institucije koje će jednostavno prihvatati takve projekte i koje će krenuti u, da kažem, u realizaciju takvih projekata.
Evo, sada pre, da kažem, dva meseca bio sam u Štajerskoj sa delegacijom pokrajine, gde su potpisana četiri protokola ili četiri izjave o namerama da radimo zajedno projekte iz oblasti zaštite životne sredine. Recimo tako, jedno od projekata jeste biodizel. Svi smo i čuli za to. Ali ako vas pitam, koliko autobusa u Subotici vodi na biodizel? Odgovor je nula. Koliko autobusa na biodizel vozi u Novom Sadu? Nula. Koliko u Zrenjinu? Nula. I da vam ne nabrajam, kod nas nema takvog autobusa. Ako vas pitam, ili da kažem više da vam odgovorim nego da vas pitam, koliko autobusa ima Grac koji ima 250.000 stanovnika, a znamo koliko ima Subotica, koliko Novi Sad, znači to je negde između, one imaju 350 autobusa na biodizel. A koliko imaju na običan dizel? Nemaju ni jedan. Prema tome, vidite, takav jedan projekat je potpisan. Koji su naše šanse da do toga, da ostvarimo takav projekat? Pa slušajte, mi smo najmanje pet puta jača zemlja u proizvodnji ulja negoli što je to Austrija. Pa mi bi mogli pet puta ranije to da imamo. Pošto je danas litru ulja spakovan za jelo u jednoj flaši? Video sam Sunce Banata, Crnja, reklamira za 58 dinara. Pošto je dizel, nafta, uvoz iz Rusije sa sumporom, pošto je, evo sad nova cena 64 dinara. Da li ćemo mi, i ako posmatrate šta se desilo na tržištu goriva u zadnjih 3 godine i šta se uradilo na tržištu prehrambene industrije, konkretno uljarske industrije u zadnjih 3 godine, onda vidite da sve cene prehrambenih proizvoda i poljoprivrednih proizvoda stoje, a gorivo se udvostručilo. Znači, da. Pitam vas šta će biti kroz 2-3 godine ako takav trend nastavimo. Nama će, kao nekad, isplatit će nam se više da ložimo pšenicu i kukuruz nego da ložimo uvozni gas iz Rusije. Ali izgleda moramo se opametiti ili mora vas neko lupiti po džepu da počnemo i tako da razmišljamo. Hvala Bogu da ste, evo, Vojvodina, Štajerska i tako dalje, da neko želi da nam pomogne i tako ćemo stvarati kadrove koji će praviti prave projekte da bi mogli startovati. Dva važna pitanja imam, gospodine Zoltan, za kraj. Jedno pitanje, pošto ja ipak radim taj posao i dobro sam informisan, čujem da će Uprava za ekologiju pri Republici Srbije da ukine jedno jako važno mesto, a to je mesto inspektora za radiologiju i ekologiju na graničnim prelazima. Šta to znači da neko radi na tom poslu, da svo đubre iz Evrope, od radijacije do otpada i tako dalje, nesmetano ulazi u ovu državu, a pod zastavom smanjenja režimskih radnika, ili je tu neka druga igra u pitanju? Ja ne verujem da će se to ukinuti, da to nije stvar ekologije, da je to širi pojam, širi problem. Recimo, vi danas ne možete staviti u promet ni mineralnu vodu ako nemate barem dvogodišnje jednom urađenu radiološku analizu. Znači, bez obzira da su to poznati izvori, da li je to bunar na Paliću, znači u podrumu Paliću, ili je to bunar Minakve ili bunar Knaza Miloša, nije bitno sa čije bunar, ali vidite, i za takve proizvode radiološka analiza je neophodna. Prema tome sumnjam da će se isto moći od prehrambenih proizvoda uvesti, a da se ne traži radiološka analiza. Tako da to nije problem ekologije, znači šta ekolozi smatraju tome, nego da je to problem proizvođača hrane, odnosno ministarstva. A šta je sa raznim farbama i tako dalje i tako dalje? Pa to opet, da kažem, ja lično ne verujem da će se to ukinuti. U predlogu stoji da će to obična carina da radi, a ne stručni ljudi koji su sad pokrivali to. Ja mislim da ni jedna državna institucija to ne radi za sebe. Daj Bož da to tako bude. Sad ste me obradovali, daj Bož da tako bude. Međutim, imate dve kategorije. Jedno je državna uprava koja ima svoje zadatke, uključi tu i sekretar za zaštitu životne sredine. Znači, ja sam rekao da smo mi, da kažem, sastavljeni od stručnjaka, svako u svojoj struci. Ali mi nismo ovlašteni za merenja. Ovlašćenje za merenja su institucije koje su to ispunjavaju neke zakonske, da kažem, propise i koje su opremljene, imaju i ljudski, i opremu, i znanje da se bave tim analizama. Prema tome, mislim da je to slučaj i sa radiologijom, pošto je zaštita životne sredine, jeste i zračenje,
tu spada i radiologija i spada, da kažem, elektromagnetno zračenje. Znači, kad se radi o ovim repetitorima mobilne telefonije, sve su oni pod nadzorom, da kažem, ekoloških inspektora i zato mi izdajemo dozvole za rad, odnosno da li ispunjavaju neke ekološke. Tako da sumnjam i u novom zakonu, da kažem, zračenje je kategorija čiji monitoring se radi. Prema tome govorimo o zakonu od 28. Tako da sumnjam da će se to ukinuti, jer nismo ga još ni stavili u upotrebu, nov zakon, pa već da ga ukidamo. Gospodine ministre, pitao bih vas nešto što je jako za Vojvodinu, a vidimo da je evropski zakon i to traže, a to je taj procenat pošumljenosti određenog terena. Mađari sad imaju problem, naši susedi moraju sve druge i treće kategorije zemljišta da pošume da bi se uklopili. Šta mi kao Vojvodina, kao Republika Srbija, Republika Srbija nema problem, Vojvodina ima problem, preduzimate zakonskim okvirima, šta si radi na tome, jer u Vojvodini su jedini poluzaštni pojasivi koji mogu povećati taj fond zelene mase. Da li uopšte postoji neki projekat da se što više sadi u Vojvodini ili ćemo živjeti dalje od šuma koje je podigla Marija Terezija? Vidite, to je jako jedno kompleksno pitanje. Znači, pitanje ili da kažem moj odgovor neće se odnositi samo na pošumljavanje i da objašnjam zašto je to potrebno. Ja lično očekujem da će se do kraja godine ili najkasnije do prve polovine sljedeće godine potpisati Kyoto protokol. Zašto je to važno? Vidite, ja sam napomenuo u ovoj našoj emisiji da mi godišnje samo sagorevanjem nafte, odnosno goriva što nastaje iz nafte, bez obzira da je benzin, dizel ili teško ulje, negde oko 15 miliona tona ugljen dioksida. Znači, rekao sam da je to gasna materija koju mi uvozimo sa Dalekog istoka, iz Rusije, sa Bliskog istoka, znači od njih uzimamo i kod nas ispuštamo u vazduh. Znači, jako je bitno sa aspekta zaštite životne sredine raditi na projektima koje će sad te gasovite materije smanjiti u vazduhu. Znači, tu je strategija dvojaka. Prva strategija da ne dođe više do povećanja. Šta to znači? Znači da vi sejete neku uljaricu, dobijete ulje i tokom nastajanja tog ulja vi vezujete ugljen dioksid iz vazduha. Nakon toga iz tog ulja radite biodizel, sagorevate ga i ispuštate ugljen dioksid u vazduhu. Međutim, kad pogledate bilans toga, koliko ste tokom, da kažem, rasta biljke vezali iz vazduha, toliko ste sagorevanjem biodizela vratili u vazduh. Znači, bilans je nula. To je, da kažem, osnova Kyoto protokola. Ajde da vidimo sad projekat kako bi mi ne da držimo balans nula, nego kako bi mogli da smanjimo količinu ugljen dioksida u vazduhu. A to su te zelene površine. Znači, mi i u jednoj i u drugoj akciji želimo da smanjimo gasovite zagađujuće materije u vazduhu. I zato je bitno pošumljavanje. Znači, vidite, nama sad treba jedan, da kažem, ono break ili da kažem jedna pauza ili time out da napravimo, a to možemo napraviti najbolje ozelenjavanjem. Jel ruku na srce. Svako drvo koje zasadimo, ono će na kraju da završi ugljen dioksidu, ali ne sad. Nek to bude posle 50 ili 70 godina i mi smo već tu dobili na vremenu. Znači, zato je za nas jako bitno da povećamo tu zelenu masu koja će nam čistiti vazduh, koja će biti pluća naših gradova i to naročito u tim delovima Vojvodine, znači u velikim gradovima gde je danas taj besumočni saobraćaj, barem dok ne rešimo kvalitet goriva. U svetu se već radi na automobilima na električni pogon, radi se na automobili na vodonik, a mi još nismo stigli ni do bezolovnog benzina. Da, a drvo, kad ste sve ovo rekli, povećava i vlažnost vazduha i tako dalje, tako dalje. Jedini način je u Vojvodini saditi što više tih poluzaštitnih pojaseva. Znam da i to imate u projektu i da razmišljate o tom pravcu. Ono što bih vas zamolio i pre svega informisao, možda ne znate, Izdružno veće Vojvodine svake godine u Vojvodini pokloni iz fonda negde oko 10, 15, 20 hiljada sadnice. Ja bih vas zamolio kao stručnjak, kao ministar za ekologiju, da zaustavite tu akciju, jer mislim da je to bacanje para i da je to nešto nije dobro što se radi, jer se uđe u jedan rasadnik bilo gde u ovoj državi,
kupi se 50.000 sadnice, a onda se podeli opštinama 5.000, 10.000, bez obzira da se zna da li tu pedološki sastav tog zemljišta odgovara. Pa se desilo, smo mi dobili 5.000 topola za bajmok, koje su se 100% osušile, efekte nisu nigde. Nadam se da ćete tu preuzeti neke korake s kolegama iz poljoprivrede i šumarstva. I ono što sam hteo da vas pitam za kraj, pre vaše poruke građanima Subotice, da li znate da najveća fabrika kiselnika u ovoj državi ili u ovom gradu, u ovoj Vojvodini, plaća najveći porez za ekologiju u ovoj cijeloj državi? A to je, eto, to je odluka ljudi koji se bave ekologijom u ovom gradu i misle da nešto znaju. Šta je vaš komentar na tome? Da li treba najveća fabrika kiselnika u Vojvodini posle Fruške gore da plaća najveći porez na ekologiju ili 1000 puta više nego jedna hemijska industrija koja se zove Zotera? Vidite, po novom zakonu ne postoji porez na ekologiju. Postoji takozvana ekološka taksa. I da kažem, u tom novom zakonu važi jedan princip da zagađivač plaća. Znači, što je normalno svugde u svetu. Ono fizičko lice i, da kažem, ona organizacija, da li je društvena ili privatna, koja zagađuje prirodu, ona treba da plati određenu ekološku taksu. I u zakonu tačno je definisano da 40% te takse ostaje lokalnoj samoupravi, a 60% se uplaćuje u budžet Srbije. Prema tome, vidite, sve je to do detalja urađeno. Takođe je precizirano ko je taj ili šta mora da radi da zagađuje životnu sredinu. I onda kaže, uzima se u obzir delatnost. Znači, nije sve jedno da li se bavite proizvodnjom, recimo, torti i slatkiša, da ne kažem, bavite se proizvodnjom rasada, odnosno drveća ukrasnog ili za eksploataciju drveta, odnosno šumskih mladica, ili se bavite, recimo, preradom nafte ili proizvodite cement ili proizvodite asfalt. Znači, sama ta delatnost već opredeljuje, da kažem, ko je taj koji će biti dužan da plati tu ekološku taksu. Drugi kriterijum za to jeste šta ta delatnost, ta ljudska aktivnost čini u smislu ispuštanja zagađujućih materija u vazduh. Znači, tačno postoje propisi koliko prašine, koliko sumpor dioksida, koliko azotovih oksida i na osnovu tih ukupnih činilaca ili indikatora koji se mere, vi se proglašavate za većim ili manjim zagađivačem vazduha. Znači, to je bio drugi kriterijum. I treći kriterijum, otpad koji ostaje za vama. Znači, nije sve jedno kakav će biti taj otpad. Da li će to biti isplaha od proizvodnje, recimo, nafte, koje nastaje na tone i onda se to negde lageruje? Da li je to industrija koja nagomilava po stotina tona zagađujućih materija tokom svog tehnološkog postupka? Znači, to je taj treći kriterijum koji se uzima u obzir i sad sve to kad se sabere, onda se odredi ta ekološka taksa. E sad, zakon je to jako lepo precizirao, znači, načelo zagađivač plaća. Ali ono što sam rekao, ne postoje prateća akta. Nemamo. Ko će da ustanovi ta tri kriterijuma? Znači, ko će to da izmeri? Ko će da kaže toliko i toliko? Gde je pravilnik koji kaže sad postoji skala? Ako ti stvaraš, recimo, opasnog otpada 50 tona godišnje, ti si, da kažem, u kategoriji 1. Ako praviš od 50 do 100, onda si u kategoriji 2. Ako stvaraš od 100 do 500 tona, onda si u kategoriji 3. E, onda kažemo, kategorija 1 plaća toliko, kategorija 2 toliko, kategorija 3 plaća toliko. Znači, možemo propisati od Nemaca, Mađara i tako dalje. Pa kako da ne? Vidite. Ja sam rekao da smo govorili o Kyoto protokolu. U Austriji, da ispustite jednu tonu ugljen dioksida u vazduh, znači, bilo sagorevate zemni gas, zna se, zemni gas se sastoji od 75% ugljenika. Znači, vi onda možete izračunati koliko je to ugljen dioksida koji ispuštate u vazduh. I tačno se zna, vi praćate 3 evra po toni ispuštenog ugljen dioksida. A rekao sam da ispušta samo sagorevanje nafte i zemnog gasa 15 miliona tone. Odlično, doktore. Vidite, to je 45 miliona evra samo ekološke takse zbog sagorevanja. Bitno je da to u zakonu. Najverovatnije će se napraviti te sledeća akta koje su potrebna, ali ste izbjegli kao pravi diplomata
ono pitanje koje sam vam postavio kao ministru, pre svega kao čoveku. Je li normalno ovo što sam vas informisao, da jedna fabrika kiselnika plaća 1000 puta veći porez za ekologiju nego hemijska industrija? Da li je to normalno? Pa, meni se ne čini logično, razumete? Normalno i nenormalno, to su različite kategorije. Ali logike nema. Logike nema da delatnost koja smanjuje aerozagađenje plaća ekološku taksu. Da, ja stalno kažem da ti ljudi ne znaju svoj posao, ali ne bi to za ovu emisiju. Gospodine Đarmati, za kraj, red je, malo smo i preterali, interesantna tema, za kraj, doporučite nešto našim građanima Subotice, čisto što se tiče ekologije, da mirnije spavaju. Pa kao što sam rekao, Subotica je za primer u Vojvodini i rekli smo da je to zajednički uspeh stanovnika Subotice i lokalne samouprave. Ja samo želim da im poručem... Čast izuzeci. To ste vi rekli. Ja samo želim da im poručim da nastave tu svoju aktivnost i da istraju na tom putu, jer ko stigne prvi do cilja, a cilj nikad neće biti dostižan, ali taj trend treba da bude bolji iz dana u dan i onda će recimo za 10-15 godina imati rešeno još sve one preostale probleme koje do sada nisu rešili. Hvala vam lepo što ste bili gost Jueko televizije. A vama, dragi sugrađani, želim ili lepo spavajte ili ostavite dalje na vašem Jueko kanalu. Laka vam noć. Sada ćemo onako polako.